Sad. Imamo čast da danas pričamo sa Nikolom Jeftićem koji je došao na trčanje RS Open Run 1. maja. Pa Nikola, Nikola u stvari videli ste sami Half Ironman i triatlonac. Reci mi koliko nedeljno put treniraš? Pa treniram 7 puta nedeljno, znači svaki dan u nedelji, s tim što ponekad treniram i 2 puta dnevno. Zavisnosti od slobodnog vremena koje imam i zavisnosti od sistema treninga. Znači 7 puta i nekad i 2 puta nedeljno. Jel imaš neki dan kada se samo odmaraš, skroz onako pasno? Pa zavisi od dela sezone, ako je recimo trka blizu, onda imam uvijek jedan dan u nedelji koji se odmaram, uglavnom je to petak. Petkom sam. Reci mi danas, šta si radio danas, koji trening? Danas sam radio dužinu na trčanju, trčao sam 2 kruga u parku, 15 km, tempom 4,20 km. Dobro. Reci mi koja je sledeća trka, koji ti je cilj? Pa sledeća trka za ovu sezonu, rešio sam da mi to bude maraton u Budimpešti koji je 2. oktobra ove godine i tu ću pokušati da idem na svoj lični rekord u trčanju. Koliko je? Pa pokušat ću da idem na 2,45 maraton. Svaki čas.